Evo, bilo je to priča odavde, na 200 metara od druga, od mesta gde su cisterne. Evo ga nadvožnjak. Evo reka Nišava. Evo, ja sam odatle došao. Grizovo kamenje. Juče me zvao sin od poginulog, preminulog čoveka koga sam ovde našao. Ja sam mu objasnio šta sam doživio. Evo, to je tu. Ovde se ne osjeća miris amonijaka. Ajde. Evo, toliko za danas.